Ćao, ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal. Shvatila sam da to moram da kažem na početku, zato što niste svi tu drugi, peti i 85. put. Neki su novi, dobro mi došli. Jako sam srećna, vidite da sam preuredila situaciju. Novi Aleks je tu, tako da oduševljenje je opšte. Danas pričamo o novitetima letnjim Inglota. Ove proizvode već imam nešto više od mesec dana, međutim, znate da smo bili dosta dugo na moru, iako vam moja šminka deluje kao da nešto nije u redu, nije do šminke majke mi, do čnička je, koji vuče mi već jedno 10 dana, povuče se, iskoči opet i sve tako, i shvatila sam, budem li čekala da on prođe, gledat ćete ove letnje novitete tamo negde u januaru 2018. Tako da sam žrtvovala oko i našminkala se, pa šta mi Bog da. Noviteti su divni, ima zaista raznoraznih stvarčica, ja ću sve što mogu da vam snimim onako malo bliže, a naravno ovako ću vam ispričati pojedinačno. Ono što je prvo novo jesu ove stvarčice, večite ili stvarčice ili zezalice. U pitanju su prve tonirane kreme iz Inglota. Znate da oni imaju sjajne tečne pudere, međutim nisu imali tonirane kreme, nešto što je jako lagano. Ono što sam ja dobila kao informaciju od njih jeste da su vrlo pogodne za zreliju kožu i ja se sa tim slažem generalno u smislu da što je koža starija, odnosno što je žena starija, da joj je potrebniji blaži puder ili tonirana krema, zato što kod jačih pudera rizikujemo da baš onako istaknemo stvari koje ne bi trebalo da istaknemo. Ja ih nisam mnogo koristila zato što i ova tamnija varijanta koju sam dobila, koja je 107, mi je u ovom trenutku prilično svetla, ali ono što sam isprobala na licu za kućnu upotrebu mi se jako dopalo, zaista sam imala utisak da sam nanela klasičnu kremu, a ipak je blago upeglala neke nepravilnosti. Ja se trenutno borim sa onim stalnim problemom, a to je koža divna na moru, posle mora nastaje haos dok izbije sve što treba da izbije. Ove kreme su dostupne u 8 nijansi, ukoliko ih je neko od vas već probao ili koristi neko vreme, neka piše dole u komentarima kakva su mi iskustva. Zatim prelazimo na stvarčicu koja se zove nova paleta u Freedom sistemu. Sećate se možda ove, spremila sam da vam pokažem, dakle izgleda ovako zapakovan, ima ovaj magnetni poklopac, boje izgledaju ovako, a ovo je nova. Ova prethodna koju ste videli, pa mislim da je recimo pred 6 meseci izašla. Važno za naglasiti na početku jeste da možete kupiti celu paletu zajedno, ali možete kupiti i svaku od boja pojedinačno. Ja ću pokušati da nađem pa da vam dole ostavim link da možete da nađete svaku boju. Konačno sam ukapirala kako da ih izvadim. Uzmem onom metalnom turpijom za nokte, ovde potkačim ćošak i tako ih izvadim da vidim i za broj. Čini mi se da mi je čak to neko od vas savjetovao da uradim. Ok, kada je ova paleta u pitanju, sve boje su mat, kao što su bile i kod ove prethodne. Kažu da je inspirisana bojama prirode i mogu da prepoznam šta su hteli da kažu. Na prvi pogled za mene je bila previše drečava u smislu velikog izbora boja, međutim kada sam počela da je malo čačkam, shvatila sam da je u stvari vrlo korisna i vrlo upotrebljiva. Ove 4 boje, ne znam šta da vam kažem koja mi je lepša. U ovom trenutku ovu koristim kao bazu zato što sam nešto crnja, mislim da ću od jeseni početi da koristim ovu. Ove dve boje stvarno predivno se ponašaju u pregibu i to je ovo što trenutno imam na očima, ako ne računamo šljokice, do toga ćemo kasnije doći. Dakle, ovo imam na celom kapku, onda ovo imam u pregibu i u spoljnim i unutrašnjim uglovima i onda u manjoj količini ovu, a naravno da sam se poslužila i sa ove dve da bih malo pojačala stvar. Tako da nemojte dozvoliti da vas prepadne onako na prvi pogled to što su drečave boje. Ono što je važno da znate jeste da su boje neverovatno pigmentisane kao i inače. Inglotove boje i meni onako, ja sam je čuvala, nisam htjela da je diram pre fotografisanja, međutim kada sam čačnula zaista sam se šokirala koliko je to ozbiljna boja. Dakle, ako volite drečave boje, onda sam sigurna da ćete uživati sa ovom paletom. Ono što ću ja najverovatnije raditi jeste da ću spojiti ove dve palete u smislu da ću one boje koje su mi najkorisnije i najlepše staviti u jednu, tako da mi budu pri ruci. Inače, smatram da Inglot ima zaista fantastične monosenke, ove mat, mislim da neke sjajnije varijante nisam ni probala. Ukoliko ih imaju, vi pišite svoje utiske ako ste ih nekada probali. Hajde sad da vas ostavim da pogledate bliže zvočeve svih boja.
Sljedeća linija koja je izašla ovog leta zove se Diamond Lip Tint. Ona sadrži 10 boja, ja sam dobila ove 4, tako da mogu da vam ih pokažem. Ono što sam pročitala jeste da sadrže arganovo ulje i verujem da je to istina, budući da zaista na usnama onako osjećate kao da su usne hidrirane, ne osjećate da je nešto teško i jako na njima. Vrlo su lagane i vrlo se lako koriste. Ova boja je moj favorit, da, 110 je broj. Potpuno predivna stvar. Moj savjet je da ovo ako koristite na dnevnom svetlu ili za neko slikanje koje ima dosta svetla, zato što zaista na dnevnom svetlu ili dosta veštačkog daje neko predivno prelamanje boja. Bojim se da će ovo onako u nekoj večernjoj varijanti ili u izlasku potpuno izgubiti svu svoju lepotu. Kada je skidanje u pitanju, zaista se skida ravnomerno, nisam primetila da mi bilo šta isušuje, da se skuplja i bez problema sam mogla da dodajem veće količine, tako da mislim da je ovo idealno rješenje ako volite sjajne usne, a opet da ste sigurni da to neće da se razliva u smislu da je klasičan sjaj za usne. Izbor boje je prilično veliki, tako da zaista možete od ovih onako dosta neutralnih boja da dođete i do ovako nekih i kažem zaista se jako lepo skidaju. Nisam ih probala ni u koju drugu svrhu, bojala sam se prosto ako ih stavim na kapke, budući pogotovo ove tamnije boje, budući nisu tome namenjene da mi ne ostave flekice. Ostavljam vas da vidite ove 4 boje. Stižemo do zvezda večeri, ili dana, pošto ćete joj gledati u toku dana. U pitanju su Aqua Stick kremaste senke za oči. Vrlo su slične karminima koje smo malo pre pomenuli, zato što su onako lagane, osjeća se ta vodena baza u njima, ali su vrlo pigmentisane i zaista možete napraviti sjajne efekte sa njima. Ja sam jedva čekala da bude objavljen na Ingletovom YouTube kanalu video koji je radio, odnosno šminka koji je radio Bojan Vukadinov, to ću vam ostaviti dole da pogledate. Htjela sam da vidim kako je on iskoristio ove stvari i pokušala sam to da izvedem, naravno ni u kom smislu ja ne mogu parirati Bojanu, ali eto, hvala mu na inspiraciji šta može da se uredi. Kada je u pitanju primjena ovih proizvoda, one su zvanično senke za oči, međutim, sjajno se ponašaju na usnama. Jedan dan sam probala, nanela sam na cele usne ovaj zlatni i na njega sam stavila šljokice. To ću sad posle snimanja uraditi da vam ubacim video kako to izgleda, potpuno beskrajno je lepo, ali kada sam pokušala da snimim video sa tim, prosto previše je bilo svega, pa sam onda ipak odustala, ali zaista se sjajno ponaša. To sam također vidjela kod Bojana, mislim da on to na Instagramu rekao. Također je rekao da se sjajno ponašaju kao highlighti i moram da potvrdim, prvi put sam danas probala, također sam ovaj zlatni stavila i naravno presovani, odnosno klasičan highlight preko toga da bih malo izjednačila stvar. Ono što je važno da vodite računa jeste da se oni nenormalno brzo suše, pogotovo na licu. Hajde, na kapcima još nekako imate, čini mi se, vremena da radite, međutim ovo bukvalno povučeš i odmah tupkaš, inače tu je gde je, nemamo mrdanja, ali ukoliko volite jak highlight, definitivno probajte, s tim što naravno ne morate ovu zlatnu, ja je koristim sada zato što mi je koža dosta tamna, ima zaista dosta tih prilično nude boja, tako da možete lepo da izaberete. Također se ponašaju sjajno kao lepak za glitere, tako da ako inače volite šljokice, glitere i te stvari, onda vam ovo može odlično poslužiti kao osnova. Ono kako sam ih ja danas koristila jeste, kažem, inspirisano onim što je radio Bojan. U spodnje unutrašnje uglove sam stavila ove senke, a onda sam na sredinu kapka prvo utapkala, pardon, ovaj blagoljubičasti, onda sam preko njega nanela ove šljokice, odnosno ovo nisu ni šljokice, ovo je pigment, ali koji toliko sija da je kao šljokice, ne znam kako bih vam dočarala, a onda sam ponovo na sredinu toga nanela ove zlatne. Ja ću vam naravno dole popisati sve proizvode koje sam koristila. Ja sam oduševljena kako ovo izgleda, kažem, potpuno je slučajno nastalo, pogledala sam njegov video i kao hajde da probam i jako mi se dopalo. Stavila sam i veštačke trepavice, ali sam onda shvatila da se više moje kapci ne vide, pa sam skinula veštačke trepavice, tako da to bi bilo sve od mene. Dakle, kada su ove senke za oči u pitanju, mislim da su fantastično rješenje za profesionalne šminkere jer su zaista vrlo funkcionalne, odnosno vrlo
korisni na razne teme. Sa druge strane, ukoliko ste početnik u šminkanju, mislim da sa njima jako brzo možete da postignete vrlo zanimljiv efekat i da deluje kao da ste se ozbiljno potrudili. Mislim samo da treba izbjegavati predeo pregiba oka, prosto da se ne bi skupljalo, jer ja ne verujem da postoji jedna kremasta senka ovog tipa koja se neće u nekom smislu uhvatiti na pregibu oka. E sad, ako pričamo o razlici između ova dva proizvoda, u smislu kada ih pogledate na ruci jedan pored drugog, oni zaista deluju gotovo isto, međutim sama tekstura je drastično drugačija. Kada su karmini u pitanju, oni su dosta vodeniji i blaže pigmentacije, takođe kada se skidaju se ravnomernije. Senke su dosta gušće, dosta su više pigmentovane i kada pokušate da ih skinete, skida se onako sve odjednom, jel? Tako da definitivno se teksture razlikuju, kao što vidite i pigmentacija je drastično jača kod ovih senki. Ako mene pitate šta da izaberete, ja bih uvek preizabrala kod ovih senki, pa je koristila i ovako i onako. Nisam nosila senku kao karmin duže, da bih vam rekla kako se ponaša posle nekog vremena. Ako ste vi probali nešto od ovih stvari, recite. E sad vas ostavljam da pogledate malo bliže svako od ovih senčica. U stvari možda pre toga mogu da vam pokažem, čekajte, vidim neku koja je malo jača boja, da vidite kako se blenda. Dakle, možete je ostaviti tako kako ste je samo naneli, a možete je stvarno lepo izblendati na sve strane gde vam treba. Kao što vidite, vrlo pigmentisana stvar, mogla bi da razvučem verovatno do ramena kako sam krenula. Eto, to su moji utisci o novim Inglot proizvodima. Ja se nadam da ste našli nešto korisno za sebe. Ukoliko ste, kažem, probali bilo šta od proizvoda, molim vas da pišete dole u komentarima. Ja sve vaše komentare čitam, lajkujem sve, da biste znali da sam pročitala, ali mislim da je to opšte korisno za druge devojke da čuju mišljenja svih drugih, ne samo moje. I za kraj vas ostavljam da pogledate, kažem, svočeve i ovih proizvoda. Vidimo se. Ćao!